U ginekološko-akušersku kliniku Narodni front, na mesto gde biomedicina pomaže u stvaranju novog života, prošle godine stigao je invertni mikroskop sa mikromanipulatorom. Nova oprema za vantelesnu oplodnju, kažu, već daje rezultate. 21. godine kad smo se obratili NIS-u, mi smo radili oko 500 stimulisanih ciklusa, a sada ove godine, već za pola godine smo taj broj ostvarili i računamo da ćemo do kraja godine praktično i duplirati tu cifru od 500. Podrška u unapređenju reproduktivnog zdravlja kao i povećanju nataliteta ciljevi su kampanje kompanije NIS pod nazivom Da se nove nade rode. Mi uvek osluškujemo zajednicu, uvek mi idemo tamo gde je najpotrebnija, ali NIS mi je bio svestan stvarno koliko to veliki značaj ima sada za ovu čuvanu ustanovu medicinsku i mnogo sam zadovoljan. Više od 1000 projekata koje je u poslednjih deceniju i po NIS pokrenuo u okviru programa Zajednici zajedno vredni su gotovo 1,6 milijardi dinara. U tekućoj godini najavljuju najveća godišnja ulaganja do sada, a fokus će biti na unapređenju nastavnog procesa i infrastrukture, kao i naučno-istraživačkih organizacija i naučno-tehnoloških parkova.